rešili da ne idemo preko severne stene. Tim putem idu samo iskusni planinari. Pošli smo utrtim stazama. I tako smo svojili Triglav. A kada smo se popeli na vrh planine, pred nama se otkrio beskrajan vidik. Buda okolo nas daleki obrisci planinskih masiva, toliko presvecane srebrnim trakama reka, šume, pašnjaci, livade, jezera. Sve to izgleda mnogo lepše kada se gleda od ozgo iz vazduha. Olo, Marija! Bravo! Dopustite mi da vam predstavim pilote međuplanetarnih raketa, članove Interplanetarne unije, koji se pripremaju da putuju na Mars. Nemamo takve ambicije, za sada letimo na Ždralu. Šta, zar ste to zaboravili? Velika barska ptica, brani se žabama, ima veliki kljun, dugačke noge i krila. Da, i na njegovim krilima smo leteli. Po vodi. Ne, nego kroz vazduh, dragi druže. To znači da su oni stavili propeler na red. Jedrilica sa kojom smo leteli zvala se Ždral. Postoje i druge jedrilice koje nose imena ptica, na primjer kobac, čavka, orao, jastreb i tako dalje. Nijedna nema motor. One se zadržavaju u vazduhu pomoću termičkih stubova koji se obrazuju usled zagrevanja zemljišta. Pazi kako zna fiziku, ko bi to rekao? Sigurno si zato dobila u odlikovanje. Zato je potrebno nešto više znati. E, pa i ti to imaš. Šta to treba da znači? Pričajte, napred pričam! Dobro, dobro. Moramo početi iz početka. Pre dve godine postali smo članovi aerokluba. Hteli smo da postanemo piloti. Za vreme prošlogodišnjeg letnjeg raspusta pohađali smo početnički kurs obuke u jedrenju. Na aerodromu našeg aerokluba provodili smo ceo dan u letenju. Nikada ne mogu da zaboravim trenutak kada sam prvi put sama poletela u jedrilici. Pitaćete me da li me je bilo strah. Bila sam prilično uzbuđena. I kada je došao taj trenutak, kada sam osjetila da nisam više na zemlji, da sam u vazduhu, i sada se dobro sjećam kako mi je zujalo ušima. Po stoti put čula sam glas nastavnika. Pazi na vitlo, kad se digne zastavica, otkači žicu. Lepo sam se pridržavala uputstava nastavnika i sva moja pažnja bila je skoncentrisana na to kako da sletim. Moj prvi samostalan let završio se uspešno. To mi je i nastavnik potvrdio. Čudan osjećaj. Htela sam ponovo da uzletim, ali me nešto gonilo da sednem na zemlju, da se smirim. Od čega? To ni sada ne znam. Možda je to ono što mi zovemo strah. Možda. Bila je to svakako kriza koja je brzo iščezla, a želja da letim bila je sve veća. Tako smo naučili da letimo. A je li to ta značka? Ne, ovo je srebrna značka. Ona se dobija kad se ispune tri uslova. Vidiš, do ove visine me dovuče avion. To je obično 500-600 metara visine. Tu me otkači, odatle treba da se sam popnem još 1000 metara. To je prvi uslov. Zatim treba ostati sa jedrilicom najmanje 5 sati u vazduhu i treba preleteti 50 km bez spuštanja. To je sve. Da, izgleda jednostavno, ali nije. Za ove značke vezuju nas mnogi lepi i uzbudljivi događaji koji su se ovoga leta odigrali u vazduhoplovnom centru u Vršcu, gdje smo došli na kurs jedrenja za sticanje uslova za srebrnu značku. Slušali smo mnogo o vazduhoplovnom centru. Znali smo da je to jedan od najsavremenijih vazduhoplovnih centara u Evropi koji drži mnoge rekorde. Ali smo ipak ostali zadivljeni pred onim što smo vidjeli. U sezoni letenja ovdje je vrlo živo. Kad traje školski raspust, na stotine mladića i djevojaka iz svih krajeva naše zemlje provodi ovdje svoje slobodno vrijeme u letenju. Tu smo sreli mnoge naše čuvene pilote i padobrance. Neki su bili višestruki rekorderi, a među njima i današnji novi prvaci svijeta, Rajn i Komac.
Dani su nam prolazili puni zadovoljstava. Vreme je bilo pogodno za letenje i mi smo na jedrilicama tipa Čavka svakodnevno kružili nad padinom Vršačkog brega. To su bili prvi treninzi za osvajanje srebrne značke. Najzad, jednog dana, šumovite obronke brega zatalasao je željno očekivani severozapadni vetar. Iskoristili smo tu šansu da ispunimo prvi uslov za značku koji je glasio ostati u vazduhu 5 sati. U letu nad padinom jedrilica koristi vertikalna strujanja vetar stvara pri naletu na breg. Dok god ona traju, jedrilica može da kruži nad padinom. Imali smo sreću, vetar nije prestajao i mi smo satima kružili. 3, 4, 5 sati leta. Prvi uslov je ispunjen. 5 sati i 35 minuta. Pošli smo na sletanje. Mogli smo i duže da letimo, ali smo bili nestrpljivi da vidimo kako nam članovi komisije upisuju rezultate u letačke knjižice. To je bio naš prvi uspeh. Pogađate da smo bili razdragani, ali i pomalo uobraženi. U takvom raspoloženju zateklo nas je vaše pismo. Nemojte se smejati, ali u tom trenutku mi se učinilo da je to već stigla čestitka od vas. Nisam hteo da ga odmah otvorim. Radosno smo otrčali u centar, uvereni da pred nama više nema prepreka. Dragi Dule, javljamo ti se sa našeg plavog Jadrana. Svi smo tu, nedostaješ nam. Također i Marija. Pavle se zaljubio u jednu crnku. Zgodna je, ali ništa naročito. Kupujemo Aerosvet, ali nikako da vidimo tvoju sliku ili ime. Piši nam, naša je adresa. Zaspao sam. A u moje podsvesti, kao eho iznenadne grmljavine, odzvanjala je samo jedna jedina misao. Osvojiti značku, osvojiti značku, osvojiti značku. Posle kiše koja je padala preko noći, meteorološki izveštaji bili su vrlo povoljni. Odlučio sam da ispunim i drugi uslov, da postignem visinsku razliku od 1000 metara. Ali šta je to? Ah, tako! Odjednom se sjetio nečeg. Mnogi piloti nose Amajlije. Zašto je ne bih imao i ja? Opremio sam se kao za postizanje rekorda. Ne, nisam mislio da oborim državni rekord. 8000 metara je ipak previše mladog jedriličara. Ali ako bude dobra termika, uostalom, barograf je tu, zabeležit će.
sam u aerozaprezi. Tada se čovjek osjeća kao da je u vazdušnoj prikolici. Ne možeš kud hoćeš, kao da su ti ruke vezane. A mi piloti volimo da smo slobodni kao ptice. Jeste li nekad gledali kako kobac ili orao satima kruži nad vašom glavom? Zar mi ne ličimo na velike ptice? Stari drugovi su mi pričali da se jedrilica u dobrom termičkom stubu penje i po 10 metara u sekundi. Ja sam se peo samo 3 metra i bilo mi je dovoljno. Na visini od 600 metara iznenada sam se našao na kraju termičkog stuba. Morao sam da potražim drugi. Pronašao sam ga nad Vršcem. Najzad 1200 metara i drugi uslov je ispunjen. Tom prilikom prvi put sam se susreo sa oblacima. Priznajem da sam prvo osjećao strah od njih, kao od nečeg pretećeg, nepoznatog. Ipak sam uleteo. A kada je oblak ostao iza mene, osjetio sam kako raste samopouzdanje. Strašno nam izgleda samo ono što ne poznajemo. Onda sam dobio dečačku želju da dalje, sve dalje letim kroz te bele papirjaste grude razbacene u plavetnilu nebeskog beskraja. Ali moje zadovoljstvo je bilo kratkog veka. U svom pobedničkom raspoloženju nisam primijetio da sam izgubio brzinu. Bilo je uzbudljivo, ali i lepo, jer se dobro svršilo. Tada sam odlučio da što pre završim kurs akrobacija, da ne bih više doživljavao ovakva iznenađenja. Ali tada sam i shvatio da su amajlije glupost. Centru je priređena zabava. Svirao je orkestar učenika gimnazije iz grada. Pored nas bilo je mnogo gostiju. Lepo smo se zabavljali. Gostima je izgledalo da nam je nastavnik svojim dolaskom pokvario to večer. Međutim, on nam je doneo radosnu vest da će sutra biti pogodno za prevod. Pozvao je k sebi one kojima je potrebno da ispune taj uslov. Dugo smo čekali na taj trenutak. Bio je to posljednji potreban uslov, a onda proslavit ćemo značku. Biće veselije nego sad. Izabrali smo pravac leta. Vršac, Smederevo. Put nas je vodio preko Banatske ravnice prema Deliblatskoj peščari koja je bila prva velika prepreka na putu. Bila sam potpuno bezbrižna. Nebo je bilo prekriveno jedrilicama raznih tipova i boja. Mislila sam u tom trenutku koliko nam sredstava stavlja na raspoloženje naša zajednica da bi se osposobili za pilote. Bila sam dete kada su naše nebo parali neprijateljski avioni, kad su sa njega sipali svoje smrtonosne tovare na naše domove i naše ljude da ih unište. Ali sam ipak to zapamtila. Naše nebo neće više nikada biti bez zaštite. Plamenom krvlju obeležene su njegove granice. Ako neko pokuša da ih naruši, naići će na neprobojne, čvrste bedeme naših krila. Letela sam nad Deliblatskom peščarom. Uverila sam se da su istinite priče da je prelet preko nje vrlo težak. Gubila sam visinu, pa ipak uspela sam da pređem ovu prepreku. A uskoro i drugu, Dunav. Sad mi je odjednom postalo žao što je cilj već tu na dohvatu ruke, što
što ne mogu još dugo, dugo da uživam u prekrasnom izgledu zemljinog saga, u zanosnom plavetnilu nebeskog prostranstva i snežnoj belini Kumurusa, u pesmi moje jedrilice šumu vihti i krila koja velikom brzinom nose ka cilju. To je bio naš najsrećniji dan. Srebrna značka koja nam je nekada izgledala kao daleki, nedostižan san, bila je osvojena. Primili smo je svečano u prisustvu naših drugova, od kojih su je mnogi želeli istim žarom kao nekada mi. Sigurno je to da ćemo se iduće godine boriti za zlatnu značku. Pokušat ćemo da se popnemo na 5000 metara visine i da preletimo 300 km. Bolje će biti da vi prvo preletite maturu, da se ne bi desilo da iduće godine nastavite priču u ovoj učionici. Obećali smo mu da se to neće desiti, da ćemo se prvo boriti za maturu, a onda za značku. I da ćemo sasvim sigurno nastaviti priču na drugom mestu. Pa ipak, slagali smo našeg dobrog starog profesora. Priču nismo nastavili na drugom mestu. Tamo su sad počinjale nove, druge priče. Priče naših drugova koji su pošli našim tragom. Počinjale su priče novih, mladih jedriličara koje je na prostranu ravnicu ispod obronka Vrškog brega dovela želja za plemenitom razonodom, sportski žar, ali pre i iznad svega, ljubav za domovinom.